Onda sam ukinuo sam ovaj video gde sam prozivao Novaka Đokovića, pošto ne slažem sa njegovim tim nekim tehnikama kojima sam on bavio na duhovnom polju. A kad ih je ono razvalio u Australiji, i kada onda sam rekao svaka ti čas, i onda sam skinuo sam sve videe gde sam ga prozivao za te neke stvari, jer kad neko radi nešto pametno, ja neću ošte se bavim sa onim što on radi, s čime se ja ne slažem. Znaš, on je dosta uticajan i onda on kad nešto promoviše što nije kako treba, onda se mnogi za to pecaju. Ali on ih je razvalio, razumeš, ono u Australiji i stvarno, mislim, Novak Đoković je najveći promoter prirodne medicine u svetu i stvarno skidam kapu. I sad ja tu nešto njemu da pronalazim crno pod noktima. Samo, brate, ti tutnji. Sad su ga baš danas objavili ili jučer da će ove godine moći igrati, odnosno sljedeće u Australiji ipak. Pa dobro, to on je izabrao taj put. Da, to mi je super da su mu sad bez obzira što nije zadovoljio, nema veze kao sad. Pa znaš šta, po meni to nije njegov nivo. Mislim, neću ja da mu se mešam, neko on radi što, ali to nije njegov nivo, razumeš, Australijan Open. To je... Nema veze, pa nemaš da će biti konačni pobjednik kad ode tamo i osvoji to. Pa on je tamo osvojio već koliko, 15 puta, brate, sad on to... Ovo će biti najslađe. Ma šta, ne razumeš, ima jedan pevač iz Banjana, čuveni Milomir Miljanić, on peva pesme samo ovako, patriotizam, moral, tradicija naš, a on je jedan od najpopularnijih, možda najpopularniji pevač u Srbiji i Crnoj Gori, Milomir Miljanić, i ja stalno citiram naziv njegove turneje, sećam se, jednom sa Slavije se spuštam dole prema prolazim pored željezničke stanice, stoji veliki bilbord za koncert, odnosno za turneju Milomira Miljanića, idem tamo gdje me vole. Znači, ideš tamo gdje te vole, brate, šta ćeš ti u Australiji među one ciju miševe koji te ne poštuju, pa oni treba da se klanjaju do zemlje kad ti dođeš, oni tebe stavljaju tamo u neki zatvor, u neki izbjeglički hotel, oduzimaju ti mobilni telefon. To nije njegov nivo, to je peta liga. Ali ja mislim da ga voli, voli ga narod, a to što ga političar ne voli. A vidi, narod voli, svuda narod voli pametne ljude, ali narod se ne pita ništa. Razumeš, ti dođeš tamo, narod te voli, a ovi te šutiraju, razumeš, i vređaju i šta ti ja znam. Tako da... Ali dobro, ako je on to izabrao, mislim da postoje mnogo bolje stvari gde on može da se sa svojim ogromnim znanjem iz medicine, iz zdravlja, iz... Znaš šta, profesionalni sport nije nešto što je dobro za zdravlje. Razumeš, ne postoji profesionalni sportista koji nije bolestan. Svi su oni bolestni, razumeš? Osim Mislava Oršića, naravno, podržava se, on je zdrav, top. Onda nemaš ti profesionalnog sportistu koji ne konzumira neku štetnu hemiju. Opet Mislav Oršić izuzetak. Zato on možda pretrči. Brate, kako je pretrč onog futbolera Chelsea, trčao 70 metara, još ga ovaj vuče za dres, pa za ruku, ovaj ga gura, ono, brate, i dođe do Goša i zove lobu je Goša, brate, ono, ne možda ga srušiš, brate, ko tenk, razumeš, ono. Ima noge ko Safet Sušić, brate. Stabila, da... Ima prangiju, kad puca, iz ovih vrtih puteva. I onda ti, taj profesionalni sport, to nije dobro za zdravlje. Mislim, za fizičko zdravlje, a nije dobro ni za duhovno zdravlje. Pogledaj ti sportista kada go. Kako se on radio? Razumeš, to... Mislim, kako ti je to radost, brate? Razumeš ti, dođeš kući, čeka te dete, ti ješi mali, razumeš? Ovaj, brate, dobija diabetes od tvog vriske cike, razumeš?